Ima jedna pećina stroga u kojoj radi ekipa Van Goga. Tanja je rešila upravo stoga da nam postavi pitanja mnoga. Nudi nam limun, nudi nam krušku, a ekipa ne da da promolimo njušku. Zvonimir Đukić, Đule. Dobre večer. 14 godina kasnije. 14 godina kasnije. Izvolite u Malo gnezdo, oh, skromno. Oh, hvala, ovaj drugi neki toplo studio. Divno je. Dobre večer. Ekipa ne promenjena gotovo. Da, Đule. Tim koji dobio se ne menja. Šta je ovi, ovo? Ovo je kao da je bilo onda u radnji tvoga tata. Da, ovo su neki tragovi prošlosti koji su mene naterali da se upustim u ovo neizvesno putešestvije. Dobre. Zdravko Čolić, Davorin Popović i moja kabasta malenkost. Danas će biti zanimljivo da pričamo šta se u životu jednog čoveka promeni za ovako malo deceniju i nešto. Znači, Tanja, ti si danas u ulozi hroničara vremena. Apsolutno. I nekako mi se čini da kad neko slavi 30 godina rada, a to je baš super i pohvalno u ovoj zemlji da hvala jedan takav bend opstane sve ove godine, teme će biti brojne. Znači, ali čini mi se da se najbolje zapravo taj protok vremena vidi kroz to koliko je dete poraslo. Da, evo sad ćemo otvoriti vrata. Ovo je sasvim slučajno. Jel da, Simon, dobro sam čula. Da. Ćao, Simone. Dobro. Kako ste? Ćao. Pa, znači, nismo se videli. Evo, sad sam baš rekla, najbolje se vreme vidi po tome koliko je neko porastao. Vodili smo te u vrtić. A sada, evo, punoletni Simon. Znači, evo, stani Tanja između nas dvojice. Ne, ne, vas dvojice, zajedno, to je genijalno. Sad mi pravimo ovde rez, dobre, tebi stavljamo mikrofon, a puštamo gledacima da ih podsjetimo kako je to kad bilo od 2002. Kad smo te vodili u vrtić. O, i tad mu se sviđala neka devojčica. Osvirao si ga odmah. Koliko ih je bilo? Ajde. Rez. Ću da pevamo? Ne. Ne, ćuš rovo se staviti. Ćao, ovo je Tanja, upoznaje se, ovo je Simon. Bravo, Simone. E, a pazi, ovde imaš dužinu... Patike! Imaš dužinu patike. Vidi, mili, ovde imaš krasan i sok od jabuke, ili okej? Okay? Jeste? Okej, okay, evo tu ti je sve. Jel, ideš u školigricu? Idem. Jel tamo Igor svira još uvek? Ne. Ne, a ko ume da svira uopšte? Miša. A Miš, a jel ume tata nešto da svira? Ume. Stvarno, jel dobro? A da peva? Pa koja je tvoja omiljena grupa? Van Gogh, a? Ništa? Ne. Ne, nije ti Van Gogh omiljena grupa. Baš je seljačka. Baš je seljačka grupa Van Gogh, stvarno. Što? Okreni se da te vidi malo Miloš. Zato što... Je. Evo ovako ćemo da se okrenemo, vidi. Da te vidi Miloš. Baš. Grupa Van Gogh ti se ne sviđa? Ne. A Sting? Ne. A ko ti se dopada? Niko. Jeli, a komu je dao ime, Simon? Ko je smislio ime? Ja? Ne. Ti? Aha. Moj najbolji drug iz škole, osnovne, se zvao Simon. Aha. I onda je dogovor bio da prvi koji dobije dete nazove ga imenom ovog drugog. Ja. A on dobio dete umeđu vremena? A dobio posle mene. Aha. Simon je dobro prvi. A on ima sina? On ima isto sina, da. I sin se zove po tebi? Ne, ne zove se. Bio je samo dogovor prvi koji dobije, da. Aha. Tako da, aj, rodio se na časne verige apostola Petra Simona. Tako da je to bila potvrda. Jel nam ono mija sine? Devojčica moja gore. Ajdemo. Čekamo vas ovde. Ćao, Simone! Ćao. Ćao. Kaži čao. Mati. Pa, pa. Ajmo. Zabranjeno pušenje u obdaništu. Sam zapalio? Gde je zdrav život? Zapalio? Gde je zdrav život? Šta smo rekli? Gde je zdrav život, tu i stres. To je dakle, ovo je borba protiv stresa. Kako se ono, razdvoji sve, nema plakanja, ostaje se zadovoljstvo. Ne, nije problem. E, mnogo je sladak, ali te uništenja. Vidiš šta znači dobar PR za televiziju? Jel' tako? Pazi, priča ono što ne misli. To je dobro. Biće političar. Simone, svi su prepričavali, bio si zvezda te emisije, izvini, Đule. Ali ta priča o tome, ne slušam Van Gogh i oni su seljaci,
To je bilo kao nešto što se provlačilo kao light motiv. Ne znam koliko je ljudi srelo Đulete da kaže, e, super je što ona niste zbacili u montažu. Pa šta da kažem, mislim, eto, ovaj, oprostite mi moju ružnu prošlost. Jesu se stvari promenile? Sad si fan, jel, grupe pa, Van Gogh? Pa nisam, okej, okay, slušam povremeno, naravno, ali sad nisam neki ogroman fan. Ne znam, mislim, glupo je malo da ovaj slušam Ćaleta. Pa jeste ima tu nekog rivaliteta uvek, jel? Nema rivaliteta, nego jednostavno neprijatno ti bude da ovaj, slušaš iste pesme 50 puta kad si ih čuo ovaj, još pre nego što su izašle. Kad si deo njihovog nastaja. Pa da. Jel, meni se sviđa ta ideja, to znači da ti ipak pustiš Simonu pesmu da čuje u nastajanju i da ti znači kao neka kritika, sud. Da, jako mi znači. Puno muzike, puno sam o novoj muzici saznao zahvaljujući Simonu. Mm-hmm. Najiskreniji, tu muziku koju oni slušaju, imali smo u jednom momentu prošle godine, ono, svaki ponedeljak kao dan određen za to da mi Simon da neku muziku da mi skupi i da mi naraži, da kaže Ćalo, ovo su ti novi bendovi, ovo je nova muzika, hvala ti sine na tome. Ne postoji rivalitet, postoji taj njegov vodolije i onda postoji taj ono, surovi, jasni sud o svemu da ne podilazi. I da ti jasno kaže, kad donesemo ono neke nove pesme i pustimo, on kaže, ovo ti je okej, okay, ovo je onako, ovo je dobra energija sa argumentom. Tako da volim što je ono direktno u metu, ono, tačno u centar. I sviđa mi se što sa svojom ekipom normalan baja na zemlji sa obe noge, nije dete poznatih i on živi kao samo normalan svet. Pa ja bih potpuno rekla da je tako. Znam ga i privatno i to je neka ta priča. Kako si izbjegao tu muzičku karijeru koja ti se smešila? Beše neka gitara pa posle toga... Pa znate kako, ja ovaj zapravo nikad nisam ni volao muziku na taj način na koji moj otac je voli. I nekako uvek sam tražio neko drugo zanimanje da se namerno razlikujem od njega. Zato što, mislim, u suštini on je mene tero da ja sviram gitaru, da se bavim muzikom, da ostavim neki svoj bend, ali... Nije to nešto što me interese, sebe tu ne pronalazim, ne volim toliko kamere i ovaj, nekako više bi se zadovoljio nekim drugim zanimanjima. Ovo je pravi presedan što si pristao da se pojaviš i ja ti puno zahvaljujem. Za tebe, Tanja, sve. Jo, super. A kaži mi, kakav je Ćale? Ćale, pa znaš kako, ovaj, super. Kakvi su ostali i dobro. Porediš sa drugima. Ali samo što je stariji, onako malo je nervozniji, pa... Malo je rono u nervozi. Dobro, ja se samo sećam... Ume ponekad da budem. Velike brige, nešto od toga smo zabeležili u emisiji, a nešto su zapravo priče o tome kako neko koji je imao burno odrastanje, doduše u neko mirnije vreme, verovatno poučen ličnim iskustvom, brine o detetu. Jesi pričao Simonu kakve si sve gluposti pravio kad si bio u njegovim godinama? Zašto si dobio nadimak Đule? Ne znam koliko to znaju. Mm. Gledati? Da. U osnovnoj školi sam imao preko 120 kilograma i to je bila jedna onako ozbiljna, teška kategorija. Naravno, nikad nije upotrebljena u negativnim konotacijama, znači, znao sam da se bijem, ali se nikad nisam tukao. I jednostavno, osvajao sam, bio sam negde simpatija svim tim nekim devojčicama, imao sam dosta prijatelja oko sebe i na času jednom razredna mi rekla, pošto sam stalno lupao po klupi i crto oblike gitara i modele gitara. U jednom momentu sam verovatno i preterao da me je razredna Dušica Milanović prišla i rekla, ti jedno glomazno Đule, kad ćeš prestati sa svim tim svojim, ne znam što je već rekla, energijama, bla, bla, bla. I od tada je bilo ono glomazno Đule i kao, eto, ostale Đule. Nas dvojice imamo neverovatno otvoren i zaista drugarski odnos. Čak u jednom momentu svog odrastanja Simon meni poslao poruku posle neke ono žučne rasprave, poslao mi je SMS, kaže, Ćale, tata, bolje je da budemo u odnosu otac i sin nego najbolji drugari. Tako da, hajde pokušaj da napraviš distancu u takvom našem odnosu. I to je neverovatna poruka koja mi je mnogo toga i rekla i nagovestila. Uvek smo bili drugari i nekako je to njegovo, taj njegov individualizam i nepriklanjenje, nikada nisam želeo zapravo da usadim u njega ambiciju da bude muzičar ili... Ali jednostavno muzika oplemeni.
muzika je ta zbog koje smo mi preživjeli najgore vreme u Srbiji, jer Srbija se kroz ovo vreme u ovoj emisiji u kojoj si ti hroničar, divni hroničar vremena, Srbija se mnogo promenila. Mi smo odrasli u nekoj zemlji božanstvenoj, divnoj, onda se tokom 90-ih dogodila Srbija koja je tragična, onda se tokom 2000-te dogodila Srbija koja je melanholična umjesto da bude euforična, onda se posle toga dogodila Srbija koja je kritična, a mi, kao ekipa sa Zidića, SKC, a sada kao ekipa u ulozi roditelja, smo za njih od uvek želeli da napravimo neku magičnu Srbiju. I u tom potezu stvarno nisam želao da usadim nikakvu ambiciju tipa ti budi muzičar ili ne. Verujemo i naš odnos je baziran na poverenju. Tako da negde možemo da se sretnemo noću slučajno u nekom klubu. Ponaša se sa mnom onako drugarski zaista. Postoji taj respekt obostrani i ta baza respekta je nešto što u svakom odnosu otac-sin negde treba da bude vrhunski poštovan. Verovatno da imam ćer, ko bih bio malo nezgodniji, ali Simon zna moje dogodovštine sa asfalta kad sam bio u njegovim godinama. Simon zna kakva je bila moja knjižica sa kakvim ocenama i Simon zna koje su ocene bile u mom indeksu pre nego što sam napustio fakultet. Tako da daleko sam ja od savršenog đaka i studenta, ali sam ispoštovao onaj kodeks kućnog vaspitanja i nečega što se zove poštovanje ljudi, integriteta, ideologije, verskog opredeljenja i nečega što je ono ljudski i civilizacijski. Tako da to kapira i u tome super. U tom poštovanju ljudi, prijateljstva i svega ostalog nalazi se i divna priča zapravo o tebi i tvom kumu s kojim paralelno ide vam i karijera i bend. I svojevremeno smo imali priliku da zabeležimo njegovu priču Ne treba ti bolji PR od njega. Kako objašnjava, kakav si ti genije... Srbo, nedostaješ nam. Tako, kakav si genije bio kad je šah u pitanju. Koliko si inteligentan, obrazovan, ali kako je prijateljski bio postupak u trenutku kad si se podmetnuo da ga zaštitiš od... Da me prebio panduri. Ali neće vam uspeti da zabašurite odgovor na pitanje, tuča prilikom upoznavanja. Evo, to Cvika zna. To Cvika zna. Pa sreća se kad si pelene kupao. Cvika je, Cvika. Vidio sam u novinama kao da je bila neka afera na bulevaru, da je on... dobio batine od... Pa ko je on? Imeno je zbog publike, mislim da znam. Ko je on? Da je Zvonimir Đukić dobio batine od milicije, jer je on stavio kontejner na sred ulici. To je istina. To je istina. Ali nisam stavio kontejner, nego sam stavio... Stolicu sam stavio. E, stolicu. Što sam stavio stolicu? Gore u braći Jerković, pa tako što sam bio u veselom stanju. I onda je narišao milicije i ajde već kad pričam anegdote. Onda je našao milicu, sam stavio auto, ko je stavio u stolicu? A milicionar je imao 600 kila, mislim, baš je bio onako buca. Minimum. Da, nije bio na trening. I Đukić mi nešto rekao, druže gospodine, šta ti meni družiš? Ne, nisam mu rekao druže gospodine, nego sam kulturno prišao i rekao, videći tebe, u kakvom si stanju, rekao sam, evo, to ja sam je spustio na sred puta stolica, mislim, u pet ujutro, nigde nikoga i jedina kola, koji su baš tad morali da nalete, su bili ono panduri, kao. Da. Znaš, i sad vidiš, ovaj se valja, ne možeš da ga pokupiš u nekom žbunu, je 3 metra od tebe. Ja stojem na ulici da pomerim stolici, sad ne ilaze i vide mene. Da, on je bio prvi. I sad što kao svališ krivicu na obeznanjenog. Kaže, ima diplomatski idem koji možemo da se dogovorimo nešto malo, mi to bekri. Znaš, moj nekad me udario onako, pa. Dobio je šao. To su prve batine koje si dobio zbog kuma. Pridruže mi je žbuna. Dobio još uvijek boli, da. Ali dobro mi par puta nije dobio batine zbog kuma, mislim. Slična scena se dogodila mnogo godina kasnije u Inđiji, na koncertu grupe Red Hot Chili Peppers na onoj livadi, gde smo stajali, a to nismo pričali, mislili da je to posle se dogodilo. Sedeli smo u kombiju, kišna noć, koncert onako, nismo bili zadovoljni i sad sedimo u kombiju satima čekajući red, izađemo, tu je pored nas Vlade Divac sa Snežom, ekipa, stojimo i čekamo. I sad čekamo jedan sat, dva sata, tri sata i sad tu neki policajci u nekom busu stoje i svi čekaju nešto i niko ne dočeka ništa. I to tako traju sati. Ja izađem iz kombija i pitam jednog od njih, organ javnog reda i mira, kažem, izvinite, o čemu se radi, da li možda imate informaciju
o momentu kada ćemo se pokrenuti, krenuti put Beograda. Znaš šta mi izgovara čudnim naglaskom? Vrati se u kombi. Ja kažem, ne razumem, pitao sam. Kaže, vrati se u kombi. Ja se vratim u kombi. On kaže, e tako da me slušaš kad ti ja naredim. Kum sedi ispred mene, pun kombi nas, zaljubljenika muzike Red Hot Chili Peppers. Ja sad gledam i kažem, kume, samo prati situaciju s prednjeg sedišta, nemoj da reaguješ, ovo mi se ne dopada, nije u redu da ovako komunicira, ipak smo fini i kulturni. Izađem napolje i kažem, ne razumem šta si hteo da kažeš tim. U tom momentu on vadi suzavac i prska mi u oči. Onako, ja vidim da li vadi pištolj ili suzavac i prska mi u oči, padam unazad, odvaljen pola, i onako odvaljen pola, ne znam gde sam, u polu komi, anesteziran, umjesto da se obratim malom nepristojnom organu, ja kažem kumu, kume, opet ista scena kao iz Južnog bulevara, samo što niko više nije pijan, a ti ne skačeš da me braniš. On kaže, kume, lezi na pod, čuti, kad stignem u Beograd, objasnit ću ti sve. Naravno, ja sam ležao do Beograda na podu, do Beograda me je popustilo, vratili smo se u Beograd i naravno ništa mi nije objasnio. Pomislio bih da kum nije adekvatan, ali kum jeste adekvatan i regularan. To je bila noć u kojoj se dogodio drugi Južni bulevar u sred livade u Inđiji. Kad si dobijao MTV nagrade, bilo je, recimo, prilike, kao kad neko dobija Oscara, da se zahvali svima onima koji su bili tu i bili su podrška celog života. Ja mislim zapravo iz cele ove priče da se vidi da su tvoja supruga i tvoj sin bili tu i u dobru i u zlu. Da su ljudi znali da ti je Đule tata? Pa, znate kako, kad sam došao u školu u 14. Inače idemo u 14. Gimnaziju 4. godina, ja mislim, uči me da ja nikom ne pričam ko je meni otac, da to krije maksimalno moguće, ali nekako mislim, posle to prvo roditeljsko u prvoj godini, svi su nekako bili u fazonu, e, Đule ti je Ćale, znaš. Ja rekao, pa okej, okay, ono, mislim, važi, Đule mi je Ćale, ništa posebno. On je kao i svaki normalan otac. Bravo. I nekako, mislim, posle toga, lično, moj život u školi se nije promenio, zato što ja sam rekao moje ekipe, slušajte, mislim, to što meni Đule Ćale ne mora znači da se nešto razlikujemo od svih vas, svi su mi isti, svi su mi normalni ljudi i nekako... mnogo me iritira kada vidim neku drugu decu poznatih ličnosti kako konstantno izlaze u novinama, s obzirom da to nije njihova slava, nego slava njihovih roditelja. I ako I oni to ne bi radili... I postaju VIP zato što su nečija deca. Apsolutno. I ako oni to ne bi radili, ja im garantujem da im život bi bio tri puta bolji, barem minimalno. I lepši. I lepši. Stigli smo do teme koja se zove novine, tabloidi, način vaspitavanja dece u zemlji u kojoj je najčešće neko VIP tim što to nije zaslužio. Pa onda kontroverzno zanimanje neka nova kao starlete i ne znam šta, deca poznatih roditelja. I neke situacije u kojima je bilo stvarno teško vaspitati decu da odrastu ovako divne momke kao što je Simon. Znači, kako čovjek stvarno uradi taj težak roditeljski zadatak u Srbiji da objasni šta je važno, šta je nevažno, šta je ispravno, šta je neispravno i zašto nije lepo biti nečiji tabloidni sin, na primjer? Definitivno, vaspitanje koje iznosimo iz kuće je krucijano u tom formiranju ličnosti. Mi smo naučili u našem skromnom gnezdu, u stambenoj jedinici u kojoj živimo, da novac nije presudan za naš osmeh, za naše druženje, za kokice uz film, za svađu kad je vreme za to i kad postoji razlog za to. I taj normalan odnos i ophođenje u odrastanju naše dece mora da postoji. Ja ne vidim, niti je moja supruga ličnost, hvala Bogu da nije ličnost koja žudi za celebrity, ono, ludilima i za naslovnim stranicama. Ljutak ne bismo natrali da se slikali. Ne, nikad, apsolutno. Apsolutno ne, jer... postoji nešto što se zove uzajamno poštovanje, trostrani respekt i za svaki problem koji postoji, a normalno je da postoji u svakoj familiji, to rešavamo zajedno, infostan plaćamo zajedno, račune za struju, o svemu odlučujemo zajedno.
I taj normalni razvojni put svakog deteta u normalnoj zajednici sutra će se sigurno reflektovati nekim jednostavnim i pristojnim čovekom, delom zajednice. Jer džaba nam zajednica sutra ako imamo decu koje sa 18 godina voze Porsche i Panamere i džipove, ne vidim smisao šta će to biti sledeća senzacija u njihovom odrastanju i stasanju koja će privući njihovu pažnju i koja će ih obradovati u odrastanju. Sigurno je da ako ih naviknemo na sve ono pre vremena, bojim se da kad dođe to neko adekvatno i pravo vreme za njihovo uzbuđenje, da neće biti uzbuđeni, a onda će biti prazni. Međutim, činjenica je da kada postanu u tim nekim najlepšim godinama prazni, nisi popio sirup, kad postanu prazni, onda nema tog helijuma koji može da glumi sreću ili brigu da ih ponovo napunimo. Zato je bitno da budu svoji, sa svim svojim manama i vrlinama i da razumeju ovo svakodnevicu u kojoj žive na najmogući ispravniji način. Ovo je zemlja u kojoj sam ostao ja. Ovo je moja zemlja, ja moju zemlju volim. I u toj zemlji su se dešavale mnoge različite stvari, mnoga previranja. Dolazili su i odlazili su različiti činovnici, vlasti, ti državni službenici koje plaća običan narod svojim parama. Drago mi je što svi njegovi vršnjaci, sve ih znam, imam ih u telefonu kao da su moji ortaci, što su vrlo komunikativni, mudri u toj komunikaciji, komunikativni sa životom i spoljnim svetom i niko od njih ne koristi privilegiju. Svi su vrlo ono na zemlji i svi su vrlo realni i racionalni. Čak mislim da bolje mirišu svakodnevnicu od nas, koji smo i posle svega ostali dalje uspravni, dostojanstveni i moramo da naučimo našu decu da kičmene pršljenove čuvaju za neko lepo vreme, ono pozno, zrelo doba i da se ne savijaju ni pod čijom zastavom, ni pod čijom ideologijom i da budu svoji do kraja. Kakvi god da su, samo da budu pristojni i svoji do kraja. Ja bih najsrećniji bio, sve sam možda u životu postigao, onako zaista skromno, ne možda sad ono highlight da sam doživeo kao što je možda negdje u inostranstvu Robbie Williams ili što je dragi Zdravko Čolić ono doživeo. Nas takva popularnost nije htela. Nama je život dao neku drugu ulogu, da uživamo u muzici koja se možda baš ne razume preterano ono dobro, u smislu milionskom auditorijumu, ali je neka vrsta umetnosti i kreacije koja je poštovana od mnogih. Mi samo uživamo u divnim nekim trenucima kroz koje prolazimo. Uspravno, kičma nije savijena i dalje smo i posle 30 godina, evo, na današnji dan kada ćemo se pokloniti publici večeras u Bela Expo centru rođendanskim žurom, gde ćemo sa njima podeliti svu lepotu našeg sazrevanja i odrastanja. I mlađa i starija publika, ja mislim da je, makar iz ovaj trenutak večeras u Bela Expo centru, vredelo. Sve ovo što smo prošli, i ožiljke na srcu, i bore na čelu, i volim kad mi kaže, ej Čale, 2007. u Areni ste bili super i danas ste fenomenalni, kao, ali vidi se, stigle su vas godine, ali vi i dalje pržite. Znaš, da nema tog vi i dalje pržite, možda bih se malo zabrinuo. A to takođe znači, uz tvoje skromno to odstupanje kao nismo popularni kao neki milijonski, znači, bukvalno obožavani u celom regionu na Exiju prostoru. Možda je to moglo da bude lepljivije i prijemčivije da si ti pristajao na kompromise, na šta nisi pristajao. Svako. Stalno si govorio u internim razgovorima ovo što mi radimo emisija i ovo što mi radimo je borba protiv seljacizma. Da je bilo nekog malo uklizavanja u taj neki prostor koji se lakše lepi i prisutan je kao nešto što je izrazito popularno, verovatno bi bilo drugačije. Ali jel da je posle 30 godina lepo okrenuti se i reći pa nisam odstupio ni korak? Ja mislim da ne postoji uzvišeniji osjećaj. Na tom putu gde smo mi gradili naš dečački san i da ga i dan danas živimo na javi, stvarno smo mnogo puta i padali i ustajali. Znaš, i propuštali smo njihove rođendane.
i njihovo odrastanje i na pitanje gde je Ćale, Ćale u Bosni i Hercegovini na koncertima, ja mogu da ga čujem, gde je Ćale u Australiji, pa meni je sutra rođendan, doći će tata. Znaš, to su neke stvari zbog kojih žalim lično, a i Srba mi u razgovoru to kaže isto. Propustili smo neke, ono, divne momente njihovog odrastanja. Znaš, ne žalim ni za jednim trenutkom. Ogledali smo svaku godinu onako najlepše, što je najlepše moguće bilo ogledati je. Dali smo od sebe poslednji atom snage. Sazrevali smo u najnenormalnijim uslovima. Osporavani smo od strane onih do kojih mi nije stalo. Pohvaljeni smo od strane publike, što mi znači nestvarno mnogo. I ta prva MTV nagrada 2007. i druga 2014. su zaista došle kao neki blagi anestetik za te neke momente u kojima smo tamo negde u Americi nazdravljali Sibinov i Simonov rođendan, Elenin i Milicin rođendan od Baneta i Cvike, čerke. Ali drago mi je da nam nijednog sekunda naša genetika nije zamerila. Znaš, to su deca koje su odrasle u koferima od gitara. Znaš, dolazili su koklinci da vide koje je to naše radno mesto. A mi smo od malih nogu birali ono radno vreme od 0 do 24 i taj slobodni radijus kretanja od 360 stepeni, da nemamo neki autoritet koji je po političkoj liniji došao da nam kljuca nad glavom u kancelariji sa završenim fakultetom, kako mi to radimo, ovo nema veze sa životom. Oni su odrasli na našim koncertima, imali su kao klinci uvek ono snage da odgledaju prvu, drugu, treću pesmu, onda kreće trčanje po bini, pa trčanje oko bini i već posle pola sata kad vidimo gde su, ono, sviramo i pogledamo, si ga video, nisam ga video, okrenem se za pojačala, on spava u mom koferu od gitare pokriven mojom jaknom, Sibin spava u drugom koferu od bubnja. Znaš, to su neke slike koje mnogo vrede, znaš, koje ne blede i koje neki optimizam slede. Ja se sećaš nekog prvog koncerta Van Gogha na kom si bio? Prvi koncert Van Gogha na kom sam bio, Tašmajdan 2003. Sećam se tog koncerta po tome što nekako... To je bio prvi koncert gde sam stvarno mogao da osetim tu neku moć rock'n'rolla. Jer pre toga jednostavno bio sam mnogo mali i nije mogao da me vodi. I izdržao sam možda, eto tako, prvi desetak pesama, 15, skakao sam, dao sam sve od sebe i nakon toga... Kunt u garderobi. Lipšajući. Ali to je dobro neko osjećanje, pretpostavljam da to izaziva ponos kao moj Ćale i moj kum. Nisam baš mogao da budem svesan toga na samom početku, ali eto te neke 2007. pa posle 2009. ta druga arena, sve sam više i više kapirao ko je zapravo oni, ko su zapravo oni svi. I nekako, naravno, što sam stari, to sam se više i više ponosio na njih. Iz ove vizure, šta je još što nedostaje u tvom životu? Govorio si mi o 10 želja 2002. u kojoj su spadala putovanja. Neko mi je skoro postavio pitanje. Kaži mi 10 stvari koje bi još volao da uradiš za život. Boga mi, nabrao sam ih brzo. E, su spada putovanje, jel? U celu priču. Da. I još? Još neko dete, možda. O, super. Još neki, ono, upoznanstvo sa nekim divnim, novim ljudima. Putovanja po nekim mestima. O kojima sam puno slušao, nisam imao prilike da ih posetim. Sve smo tu radili, okrenuli smo nekoliko krugova oko zemaljske kugle. Ja kažem, izvinjam se, ćerka, to mu fali. Da, znate da, kako se zove, primam rođenju, čitava porodica tela ćerku. Samo moj deda sa Ćaletove strane sina i eto, ispunila sam on deti. Da ti kažem, ćerke nekako s očevima imaju neki poseban odnos. Međutim, ovu vodoliju, posle svih ovih godina i našeg posebnog odnosa, drugarskog pre svega, onda odnos otac-sin, ne bi menjao za 10 ćerki. Međutim, jedini neostvareni san kroz sve ove godine u mom životu je bio i ostao puna kuća dece.
Ali posao kojim se bavim zaista je takav kakav jeste. I bilo bi potpuno nepravedno da, da ta puna kuća dece mi vidi samo ponekad. Tako da je odluka na kraju ispala ispravna. Hiljadu puta mi je rekao kao u njegovom i mom odnosu kao, ma ti si trebao da imaš ćerku da vidiš zapravo... Šta je briga? Šta je briga, da. To njemu fali. Jeste. Tako da verujem da će neku tu ono, čupavu čigricu u našu familiju preko DNK doneti on. A onda ću pokazati svoje maksimalne veštine sa barbikama, friziranje, kupovina i igra po prkiću. Simon pominje deku. Ako se dobro sećam, to je bila najdivnija stara fotografska radnja u Bulevaru u kojoj smo snimali 2002. godine, prvu emisiju. Pa ona sad postoji samo na ovom snimku kao i mnoge druge stvari. Fotografska radnja Foto Đukić. Izvoli, dobrodošli. Tu su tata i brat. Da, da, dobro večer. Dobro večer. Ja sam Tanja, drago mi je. Dobro večer, gospodine, kako ste? A ste tako rukujete vas, dvoje? Da, da, pošto se retko viđamo. Ja sam mislila da je potpuno nepravedno zapostavljeno to što niko živ ne zna da je u stvari umetničku crtu su oba sina povukla na vas. Kako podnosite tu nepravdu? Pa ne, to mi se dopada. Ja sam to odavno želeo. Jedino što je svako odabrao svoj put. On, recimo, nije želeo fotografiju, nije želeo da radi, želeo da se bavi muzikom, a ja sam nekad bio kao džak preokupiran muzikom. A koje fotografije su one slike? Evo sad kao različiti periodi. Sedi tu. Pa to sam ja slikao kad je pošao u muzičku školu. Aha. On je završio violinu. A onda posle, jednog dana mi je rekao na trećoj ili četvrtoj godini, kaže, znaš šta, ja više neću sviram violinu. Ne, ne, Boga mi hoćeš. Jer Ljuba se odlučio za klavir, aha. A on se odlučio za violinu. Kaže, moraš da nastaviš, nema tu diskusije. Ljuba je odlučio, recimo, da u električnom orgazmu bude vrhunski, on je u svojoj grupi, tako da su obojica završili muzičke škole i obojica se dali na neki posao. Koje grupe bolje, električni orgazam ili Van Gogh? Električni orgazam je sad nešto zatajio. A zašto to? Ne mogu da ulazim u to, ne znam. Ali su vrlo interesantni, oni se bave muzikom zato što je vole. I sad ja ne mogu da kažem, znaš šta, ti će da se baviš fotografijom. Zašto? Zato što je to to. E pa dobro, mi možemo stati da se slikamo ne za pastoš, ne za ličnu kartu, nego za uspomenu? A? Na snimanje emisije. Izvod. Ajmo. Da, ugašeno je sve to. Fotografija je prestala da zanima i zaista one posebne ljubitelje iste. Fotografija se pretvorila u nešto drugo. Ja sam iz radnje mog oca izašao kao šegrt. Kao neko ko je naučio da čisti izlog. Simon to zna najbolje, kao neko ko je otvarao radnju. Nikada nisam dobio napređenje u toj radnji. Na to sam jako ponosan, jer da toga nije bilo, verovatno ne bih naučio za nijansu pre vremena da cenim ovaj tako bogat, a tako jednostavni život, kakav život u suštini jest. Pesme koje nas voze na to magično čilimo nota svih ovih godina, je nešto što će ostati Simonu i njegove deci u amanet. Neke dede svojim unucima ostavljaju skupa kola i velike kuće i hektare imanja. Ja i mojim unucima neću imati da ostavim ništa osim trzalice, gitare i po koju pesmu. Stips. Šalim se, ma ne, naravno, nije sve do novca. Ima nešto i u tim gitarama što će mi mnogo značiti. Evo sad, Đule je bio neko koji je uvijek govorio da su zvezde iznad nas i zvezdano je nebo, a da zvezda zapravo ne postoja, naročito je besmisleno reći ja sam zvezda u Srbiji. Ogromna je razlika između profesionalca šegrta i umišljene zvezde amatera. Biram da budem šegrt na putu ka profesionalcu koji će u godinama, bez obzira na ovih prvih 30 godina koje ostavljamo za nama u retrovizoru, da te godine koje su pred nama će biti godine koje će od nas tražiti još više, još bolje, da će biti godine u kojima ćemo na jedan posebni način naučiti da klešemo tu svoju nesavršenost
i da od olova svakim novim danom naučimo da pravimo zlato. 2007. sam pitala ekipu iz Van Gogha, a šta će biti za jedno 20 godina? Jel možete da projektujete šta je to? Evo šta ste rekli? Pa sad ćeš da vidiš. Grupa Van Gogh se penzioniše kao i dolazimo... Šta, možemo malo neku laganiju. Dva minuta, pa ne. Lave da dođe. Ajde, svirajte. Ajde. Čas mi smo tu, zbog vas, danas svaki vaš kup, mi pravimo zvuk. Mi smo tu, da trezemo grad i zato nemoj da stanete, nemoj da stanete. Noćas mi smo tu, zbog vas, danas svaki vaš kup, mi pravimo zvuk. Mi smo tu, da trezemo grad i zato nemoj da stanete, nemoj, nemoj da stanete. Dakle, posle ovo kad smo čuli da ćete svirati do poslednjeg daha, ostalo je samo da u tim promenama konstatujemo jednu stvar. U prvoj emisiji 2002. Simona smo vozili... Školu igricu. Ti si vozio, nikakav a Simon je sedeo na suvozačkom mestu meni u krilu. Da. Sad su se stvari drastično promenile, Simon je položio vožnju. I ko će sad da vozi Ćaleta kući? Pa... Zapravo, kod dobrog i poštenog sveta nema nekih velikih promena u 14 godina ako su dosledno živeli svoj san. Ponosan sam na moj san koji je prohodao na javi. Ponosan sam na njegovu nesavršenost koju svakim danom vrlo umešno oblikuje u sve savršeniji oblik. Ponosan sam na njegov oblik srca. Ponosan sam na našu zajedničku krv i na svaki sekund, na svaku suzu i smeh koji smo na ovom mukotrpnom, a tako emotivnom i ljubavnom putu, putu muzike za ovih 30 godina proživjeli. Kažem u šali da više volim da slavim dve rođendanske žurke po 30 godina nego da slavim jednu rođendansku žurku posle 60 godina. Verujem da ćemo se, da će Bog dati zdravlje i radosti da se sretnemo ponovo sa tobom u emisiji 2000... Neke jubilarne. Neke jubilarne. I da će ovde pored nas sedeti još neko na maloj stoličici. Kada gospodin Đukić bude počeo da igra šah na Kalemegdanu. Može. Zašto ne? Ti sad imaš Ćaleta koji ti pomaže malo oko toga automobila, razume se u naravno, nešto naravno. Ili... Evo, baš ovaj pre neki dan mi se on pokvario bio, nešto sam ja tu zeznao. Nebitno, ovaj, i naravno, ko će prvi da se nađe za mene nego on. Bila je neka nezgodna situacija, ovaj, crko mi je akumulator bio i ovaj, ja rekao šta ću, bilo baš hladno. I da pozovem, ajde prvo Ćaleta, jo, da li da ne spava, da li spava, da li ne spava, da će da me smara, Ćale u klubu, šta bi sine, crko, akumulator, dolazim i našao se to za 10 minuta i to stvarno cenim i to su neke stvari na ovaj, koje ja moram da obratim pažnju kada se moj sin ili čerka ovaj, budu putila u vozačke vode. Je li ume da tankuje benzina, da ne znaš? Ume. Da napuni, dobro. Ima ovaj te šmekljske fore. Dakle, poeni za Đukića na kraju ove emisije. Hvala i evo sad šta je ostalo za kraj. Sem da vidimo kako se ova priča zaokružila. Umesto da Đukić bude taj koji vraća sina iz vrtića, evo trenutka kada je Simon već dovoljno velik, emisija TV Lica već toliko traje, da je Simon položio vožnju i vozi Đuleta kući.
baš je tako lepo kad neko živi kao sav normalan svet i kad pokazuje kako je porodica i dalje važna, najvažnija formacija na svetu. Ja volim ovu barabu. Mislim da je obostrano nešto, mislim tako čim. Ja ovu Samo nema da divljaš, molim te. Evo, pusti se baš tako. Geneš, gurno tamo.